vec, no už povedať, že sú a byť arkom štiena do kvadratu, nech sa odskrát. No pokažem tie nejaké ostane stvari, to ako neko nie bio, ako da uvod ženy je to došaj. A ako ne, u 4 sata se nalazimo tamo kod mesta. Vidi ona kućica. Sad do fazona. Hvala. E, ostanite tu. A, nis. A? Da, to je neko... Bezistan, bezistan. Što dobro izgleda, isti ovakav sam vidio u Nikozi. Vidite ovo što kako je. Izlaz. Vidi ona tamo, buć kao Salzburg. Pogledajte onu palatu, gore. Vidim. Ovo je lic. Ali i vaša ima dođa. Auto Franca Ferdinanda. Ratlo ti imaju. Nije, ali ona pozadi palata, to nije kod Salzburg. Da. Ja. Video. Ajde, pošto smo na početku da se slikamo, stanite tu. Sada, kako bi se nazvao ovaj deo? Kako bi mogli da nazovemo? Tako da je ovaj jedan.
ambijent. Kako mi je nekako rimski. Što se nalazi u ovoj gradskoj tržnici? Možemo da bacimo pogled. Jedite, kockajte. Idemo da ulazi. Wow. Što je lepo. Ja, imat ćemo to i u Mostar. Ma da. Jao, što je lepo ugao. E, mogli bi ovdje jednom da se slikamo. Podsjeća se na babin stan. Jao, vidi ovo. Thank you.
tako je dijagonalno po tom ola. Ovi slojevi kako su se iskrivili. Svataš se pod vodu, vidite? Vidite da su... Ali se ne vidi ona kula, Leo. Šta je ovo? Ovdje je kapljela voda. To je to, ne može ništa drugo. A vidio sam ja taj most juče. Pa nisi. Ja sam već napravio.
Što je lepo. Ma dobro je, mogu odmah. Wow. Kako je dobro. Baš je lep. Ovo je u 15. vijeku bila od prelaska mosta. Aaaa, s desne strane Halebija. Spavaona za vojnike. Da. Oni su se zvali Mostari. A, Mostari. U njima je grad dobio ime. Wow. Mostari, Mostar. Da, da, vidi se da su sobice. A, znači ovamo blagajna. Jo. Negde o tome. Znači 1566. Ni jedan gram cementa. Tad nije bilo cementa, tad nije bilo modernih tehnologija. Skela onih. Da, bio je najveći bod. To je super, u 90. je bilo kao spanično prvenstvo bivše Jugoslavije u ekstremistom. Jer iz svih republika. Uzmećete turski ovaj stari dio grada, ulazite u Oman. E, odlično, hvala vam. Izbijate u Austrougarski dio grada, Musala Trg. I to je prelijepo za posjetiti. E, i onda tu će biti kraj. Titova vila, Titov most. I most, ja. Znači vidi da od tada ću, pa ja ću sad pošto ja neću ići s vama. Enek. Da se crkva na neki način nikakav sveštenik, nikakav papa, nikakav kraljevska ili carska vlast pobijena od Boga, kao blagoslov. Jest. Jest. Kao samo treba neki konjanic. Pa čak i u Ukrajine, gde se
možda 20 minuta do samog manastira Tvrduš. Kada tamo budemo došli, rekao sam posjećemo prije. Dobrim djelom, zahvaljujući. Što dobro film metar, vidi hladan metar. Nismo još gradni videli. Silazite, silazite. Siko sam čempres. Avarija je također kad je zvanično rođen po datumu. U 15. jun. Ko voli? Ko voli? Na samom kraju... Thank you.
malinovske drveće po ove krošnje. Ovo sve što je u senci. Moskva ne je krivo. Ko će da biti za Moskvu? Come di darci? Dobro, da naručimo tu nešto i to je to. Evo ga, ima izlaz na most. Sačekat ćete negde mjesec, dva da ja montiram ovaj... Ej, jo! Kako će bude zalazak? Mogu mi svaka čast. Ja sam ponosan na vas. Vidio šte da... Upravo se u žabu.
cijelo svoje vreme. Dobro. Znam, ajde samo da imam jednu ovu sliku. Wow, sve lepše i lepše. Vidi ovo ispust. Ljudi hoće da prođu, baco. Okay.
Паркирамо на пар минута од саме теки. Успут од паркинга до само места има неки. Така да за само фотографисање теки, бацање новчиќа, желје и остало, реално вам треба ту неки 20. Тоа е јако, супер дисплејање, јако ли ми одразно. Како Ich bin am Land an den Zeichen, ich bin zu der Denke. Ich bin zu der Denke. Ich bin zu der Denke. Ich bin zu der Denke.
Okej. Okay. Može se uđe? Može. Šta da je teško? A ovo gore? Evo se već malo stepenica od pola metra. Da li želimo da se teljamo? Let's see this first. Da vidimo prvo. Kako je dobro. Tad još nema puški. Nije to za svakog vojnika. Wow. Prelepo. Je li moguće? Je li istina? Bela. Idemo. Jo, ću da idem. Mislim ne vidi ti ovo. Pogledaj ovaj ugao kakav je. Da. Vidi? Mislim da slikamo to, ne mogu da se sjetimo. E, najde da ću jednu sliku. Hoću dve slike. Ako nije problem. Ti beden kako dobro ide. Wow! Evo. Tu je najzabavnije. Ja bih ti još te dar. Laura. Mogu? Ma, ovo je sve okej. Sve je okej. Da, ovo je sada lakše. Mnogo je zanimljivo. Ne, nismo dačno došli.
Došli smo odavde. Počuj. Počuj. Terme, ovaj, ne terme, nego ovaj. Da. Veci ga. Kako je dobro. Ni svod. Ceo krov i kamen. Ovo vidio, možemo i ovdje se kupamo, je? Možeš, ali... 3, 2, 2, 3... Vidite, vidite... E, ima i ogore ovo stepenice, ove. Kad ćemo to? Ne može da bude muzej bez... Naočari. Hajde da vidimo ovo. Patimo. Još to je dobro. Dođite odavde. Ah,
E, ovaj mi se samo deo spi. Ne, ne, da vidimo samo pa je podrum na brzinu. Bolje nego... Čekaj, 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 da ima ovo. E, a ja već gledam kako smo trebali da krenemo. Ja baš gledam, pomislio sam da su svi otišli jer samo 15 minuta. Ali... Pa znam ja, sve da. Stvari, nema šta. Platili kartu da da ispregledamo i došli. Da, da. Oh.